gledate prelistavanje, pričamo o svim aktuelnim temama o kojima pišu u današnje novine. Koleginica Sanja Prlja sa mnom u studiju, Tamara Aleksić, glumica, naša gošća, dobar dan. Dobro nam došli. Evo, pričat ćemo, rekao, pretpostavljam, najviše o kulturi, s obzirom da je to neka oblast koja vas pre svega interesuje, ali evo možda da krenemo razgovor od nekih detalja o vašoj karijeri. Mi volimo kad nam dođe mladi, uspešni ljudi u gošću. O, hvala. Jeste, Tamara nije slučajno kod nas. Pre možda mesec dana čitali smo i u štampanim medijima da se snima serija u produkciji RTS-a Santa Maria de la Salute Laze Kostića, u kojoj naša Tamara glumi glavni lik Lenke Duđerski. I upravo zato pozvali smo je u pauzama snimanja da dođe kod nas, da malo ispriča kako napreduje to, kako je zadovoljna i uopšte teško je zapravo tumačiti kako se ti osjećaš u ulozi Lenke Duđerski, koliko je teško približiti nju kao lik gledalcima. Kao prvo, mnogo mi se sviđa ova naša Tamara, nekako volim kada me već odmah prisvajaju. Hvala. Igrati Lenku, znam, stalno ponavljam jedno ti isto, velika je čast, ali stvarno kakva je to osoba bila i koliko, nažalost, imamo malo prilike da o njoj čitamo. To što učimo u osnovnoj školi, to i o Lazi Kostiću nije dovoljno, a ni o Lenki, ni o mnogim nekim velikim imenima. Ona je stvarno bila posebna. Ne zato što sam kao malo to gledala ko je ona bila, pa kao ja igram, pa je bila posebna. Nego stvarno je neverovatna bila. Bila je pre svog vremena, bila je potpuno svoja, bila je toliko kao prvo obrazovana, izrazito. Roditelji su joj omogućili da ide da se školuje u Beču, svirala je fantastično klavir, jahala je, pevala je, kaže, da imala anđelski glas. A na sve to bila je hrabra i bila je svoja i borila se za to što želi, što voli i koga voli u krajnjoj liniji. Tako da zanimala se, organizovala je humanitarne koncerte, pomagala. Konkretno imamo čak i u filmu povodom velikog požara u Kikindi koji je bio, kako je ona i udruženje Srpkinje, Novosrpkinja su napravili te humanitarne koncerte. Tako da stvarno je bila izrazito fascinantna osoba i oduševljena sam što sam uopšte dobila priliku da malo više čitam o njoj i da slušam o njoj, a kamoli da igram. Pre nego što smo ušli u studiju, razgovarali smo i rekla sam je na pres konferenciji koja je bila povodom snimanja ove serije, da si rekla i izjavila, u stvari uporedila negde tu ljubav između Lenke Duđerski i Laze Kostića sa ljubavlju između Romea i Julija, upravo zato što je Laza Kostić prvi preveo Romea i Juliju na srpski jezik, kako bi ona mogla da pročita i da uživa u tom delu. Između ostalog, pa da, Laza Kostić je nju i učio engleski, pošto je ona sjajno govorila nemački, srpski, ali engleski je užasno zanimao, zato što je htela u originalu da vidi te reči o kojima su svi pričali o tom velikom Šekspiru, jel? A negde sam ja povezala da mi je to najsličnije, jer sam ja tako nekako zamišljala i Juliju, kao neku izrazito mladu, ali odlučnu i hrabru osobu koja voli. I tu nema dalje priče. I ona će doći do monaha i reći će, sad ćeš ti meni da pomogneš, ti ćeš meni da rešiš ovaj problem što mi ne možemo da se volimo, ili ću ja da se ubijem. Vrlo jednostavno. Tako da kao ta vrsta odlučnosti i hrabrosti je meni potpuno fascinantna i zato sam ih valjda povezala da su mi slične. A da je bila velika ljubav i da je, kao što je bila Julina i Romeva, je bila. Jeste, ovo nije prva serija u kojoj sarađuješ sa Šotrom. U prethodnoj seriji u kojoj si igrala šešir profesora Koste Vujića, dobila si jednu prestižnu nagradu, priznanje, Zlatni vitez u Moskvi. Reci mi, koliko to negde znači tebi kao mladoj glumici, a koliko s druge strane nosi neku vrstu odgovornosti prema gledalcima, ali prema i sebi samoj? Da li ćeš opravdati to poverenje u sledećem projektu? Pa nisam o tome razmišljala do sad, tako da hvala. Pa ne, pa jeste čast, ali niti sam ja bila u Rusiji kada je bila dodela nagrada, nažalost. Mislim da bih bila vrlo srećna sam ako imala priliku da je vidim. Ali da čast jeste, da je nagrada jeste, ali ništa ne menja.
pritiska ima pa ima na poslu, očekivanja ima pa ima, i pozitivnih i negativnih, jel te? Ove, tvoje samo da izađeš, to je negde da izađeš na kraj s tim, jer to je deo posla i to ne možeš da promeniš. Tvoje je najbolje sa pritiskom ili manjkom da izađeš na kraj. Kako se snalaziš u epohama? Nama kao gledalcima deluje jako lepo i volimo da gledamo epohije, pogotovo zbog tih kostima, zbog scenografije, zaista volimo. Kako se ti osjećaš u toj ulozi? Kao kod kuće. To smo presebirali pre neki dan, kao kada povučemo crtu na kraju dana, mislim da je možda bila jedna uloga za film ili televiziju gde nisam bila u epohi. Tako da, valjda mene reditelji vide kao, kao njoj bi bilo super da imaš 60 slojeva garderobe na plus 40. Ove, i, ne, lažem, lagala bih ako bih rekla da me ne raduje to i da mi ne imponuje na neki način. Ali jeste divno, zato što se vratiš u to neko vreme gde su... Možda pravih vrednosti. Pa, prava, pogrešna, ne znam. Gde je bilo svakako nekih stranputice i ponašanja koje moraš da ispoštuješ, koja možda bi sada nam bila apsurdna, ali da su ljudi više bili upućeni jedni na drugi. I da su neke nove odnose i nove načine razmišljanja, zapravo to je negde što je lepota glumačkog posla. E, to da. Nešto novo. Tako da ta epoha mi vrlo prija i sviđa mi se, već sam se navikla na nju, a mislim da je i ona na mene. Ali je još lepše unutar te epohe, postoji to nešto, kako neko kaže, epoha, ti se odmah ispraviš. I što manje su ti gestikulacije, ti sad jedan put treba tako nešto da glumiš i da pričaš. I onda to ne izgledaju kao živi ljudi. To više nisu ljudi od krvi i mesa, nego moraju malo i da zasmetaš. I mislim da je tu mi je mnogo pomogao Vojin, konkretno, kao partner koji je božanstven. Šotra nas vodi jer tačno zna šta želi, jer osjeća tu priču između Laze Kostića i Lenke i te tanane emocije nekako ih potpuno vučete kroz sve to, a Vojin ima stvarno neverovatan partner i samo ti postavi jedno pitanje ili ti kaže nešto i ti jedan put profunkcionišeš, više nisi staklena lutka, nego tako da imamo stvarno dobar odnos, to je negdje važno kada su partneri u pitanju. To je vrlo interesantno. Ja sam nedavno bila leto na Gardašu, neka dečja predstava, bilo je vrelo, vrelo veče u julu i glumci koji su morali da nose određene kostime. Ja sam odmah čula komentare u publici, jo, kako im je vruće toj kostima, ali su se oni ponašali, naravno, kao da se ništa ne dešava. Koliko su glumci u tom smislu negde zahtevni? Da li se uvek pristaje na sve? Koliko je teško raditi u tim nekim određenim uslovima koje zahteva reditelj, kostimograf, scenograf? Koliko to možda remeti negde i glumu da ne možeš da se sredstaviš na ono što radi? Pa može, svakako može da ti smeta isto koliko može da ti koristi. Mislim da je užasno bitna međukomunikacija između ljudi, između kostimografa, glumca, reditelja, dramaturga, kolega, ali isto tako, evo, konkretno film, to je, ljudi zaboravljaju koliko je to timski rad. Ne mislim na ljude iz posla, mislim na ljude iz publike. Meni je užasno žao što nikad ne stigneš da spomeneš sve ljude koji su tu, koji su zaduženi. Tako je. Između ostalog, jedan Tuta sad, Milan, jedna Marina, jedna Mira, Duda, Goran, neki neverovatni ljudi koji su tu i daju ti samo znakove i ti bez njih, mislim, mogao bi, a u stvari ne bi mogao. I oni su ti zaduženi, istina.
za sve to. Da. Oni su ti koji... Mi imamo isti slučaj ovdje. Tako da. Je. Tako je, slično, ovo, vrlo slično. Vidim kako pomno prateš. I malo se raduju, po nekoj i nas pomenuo. Kad sam prolazila i sve kroz ove pokljede, sve to je malo moderno vreme, s obzirom da se vrlo često medijima pominje to kako danas deca žive i na što su usmerene. I sada kada slušamo to kakvi su odnosi među ljudima bili, ta neka pravila ponašanja, danas se čini kao da ih više nema. I obično se skreće pažnja na to, kompjuter i telefoni, i evo piše list danas, dečaci vole video igrice, devojčice više razgovaraju mobilnim telefonima. Da li misliš da je to zaista tako, da se izgubio taj neki kontakt među ljudima i da to zapravo počinje od tih najmanjih? Da li ti uzmeš telefon u stvari u ruke kad se probudiš, da li je to prva stvar? Ili ne stoji telefon uopšte pored tebe? Ne, telefon je odmah pored mene zato što alarm. Prosto i jednostavno. Navijem 3 sata i alarm na sve to koji se pali na svakih 5 minuta, ne bili uspala, mada me sada me snimanje malo istreniralo, ustajem u 4:25. To je neko vreme sada postalo i već sam oko 6 kao, ej, ja sad imam kući malo da... A kad legniš uveče? Šalim se, ne moram da nam otkriš. Braniću se čutanjem. Mislim da bilo koja vrsta, kao prvo, ta razlika, kao dečaci više rade ovo, dečaci rade ono. To je kao kada imaš malu bebu i kao, a devojčice prvo počnu da govore, a dečaci prvo hode. Ne mora da znači. Kao svaki čovjek je potpuno drugačiji, ta vrsta kao razlike je potpuno suluda. Ok, naravno, različiti smo, postoje, hvala Bogu, postoje razlike između ta dva pola, ali ne možeš da generalizuješ ljude u bilo kojoj kategoriji. Da li to, ovo su muškarci, ovo su žene, da li to, ovi su oni... potpuno suluda. To nije tako od malih nogu. Devojčicama se kupuje mini kuhinja, a dečacima lopta. Tako je, devojčicama se roze, dečaci plavo, a ja imala plavu sobu. Da. Možda je to odatle potiče svi moji problemi. Ali kad smo kod telefona... Što znači da voliš video igre? Priznaj. Malo da, ali ne bi se pričala o tome. Ja uopšte nisam taj tip da odem kod drugara i da igramo video igriću do 6 ujutru. Bože, sad čuje. Da, a moram da ustanem u pola. Do 6 igriš u pola 7 ustanem. To, ali ne, to za tehniku... Ok, jeste malo science fiction već postoje, malo ima tih, malo se prepadneš, kao kreće ti muzika iz VCX-a u glavi da se vrti, ali mislim da nije toliko strašno, mislim da malo preterujemo sa svim pričama, jeste, previše smo okrenuti tehnologiji, ali bilo koje vrste preterivanja kao, a sada kao deca više to, ne, deca samo ovo, ne nego... Prosto, baš zbog te iste tehnologije imamo bolji uvid u sve što se dešava. Jeste, da, to ima svoje pozitivne strane i upravo zato moramo da spomenemo, korisni roboti će se odomaćiti do 2030. godine i obavljati kućne poslove. To nam je jako bilo zanimljivo kao tek. Moja čeka već našla nekog robota za 6 dolara, odmah da kažem. Da se druži s njim. Pa i ja bi se družila s tim robotom. Ali ovo je baš sladak. Pa ima taj robotić, to smo malo pre pričale, kom je Pixar radio animaciju, kao izraz lica, sve oči, usta i sve njegove, to je sve radio Pixar, on je toliko neodoljiv da ja koja sam u fazonu psi i mačke, ja bih ovako uzela mačile paze i grla iz ova džela. Ja sam prije za onaj što čisti kuću. Jeste, da. Ovo je i čisti kuću. Prihvatljivije. Ovo je i čisti kuću, i pere, i pegla, sam još tako da skuva domaću i milim. Jeste, kad se isprazni baterija, sam pronađe ovaj utikač, tako da vrlo je koristan. Svakako. Da, ja sam uvijek bila u nedoumici, pošto za djecu postoje te posebne igračke koje zapravo simuliraju pravu životinju. Naprimjer, kuca od metala ili od plastike koje laje, maše repom. I uvijek sam bila u nedoumici zašto, čemu, da li to tako treba ili je bolje ipak da pomiluje pravu kuću. Čako, idi sipaj kući vodu. Da, to. Eto, da. Ne znam, meni to nešto nije baš... Zanimljiva tema o filmu, drugi međunarodni festival horora i vina na Paliću, pakleno dobri film i glasni naslov, voliš horor filmove, jer bi igrala recimo u horor filmu, da te to privlači? U nekom thrilleru, nešto se napeta, neka situacija. Ja bih voljela. Suprotno od ovoga da moraš...
Pa dobro, ali ja nikad nisam, koliko god, valjda zato se slažemo. Mm-hmm. Ali, ne, pa mislim da samo stvar zavisi od teksta. Dakle, ako je to priča koja ispunjava neke kriterijume, da je to dobra ekipa, da je to reditelj s kojim bi volao da radiš, da taj tekst ima priču i poruku neku koju bi hteo da pošalješ, onda naravno. Ako ne, onda već prevrće ti se stomak, ne radi ti se to, siliš se i onda bukvalno nema smisla. Tako da moram da priznam da sam takve stvari koje me nisu toliko, koje moj stomak nije odreagovao kako treba na njih, sam odbijala. To osjećaj, ono što misliš da je za tebe dobro, to je ono što je isto i bilo. Ima bukvalno faze. Prva faza je osjećaj, stoma kaže da ne, a onda posle toga ide racionalizacija. I ovo, i ono, i veže, i onda se umorim od svega toga i na kraju opet se vratim na stoma koji presudi. Ali, bolno ali mi se sviđa ta tvoja ljubav vezana za timski rad, što je negde vrlo važno kod tog posla. Obično za glumce misle da su egocentrični. Joj, što da to ne... Joj. Uobraženi. Mislim, pa ne kažem, su neke predrasude. Da, predrasude, jer prosto se nalazite u različitim ulogama, pa ljudi tako to doživljavaju. Onda kad čujemo da je jedan mlad glumac, da mu je negde na prvom mestu i na drugom, trećem, taj timski rad i da obraća pažnju na ljude koji rade s njim iza kamere, ne samo na partnere, to je vrlo važno. Pa kako nije? Pa kako ćeš išta naučiti ili napredovati ili uraditi ako nemaš ljude sa strane koji će, mislim, da. U redu. Može, to je čista filozofija. Nećeš napredovati ni u životu ako ne komuniciraš s drugim ljudima, sa drugim medijima. Da li je to knjiga, da li je to novina, da li je to bilo šta. Prosto ne možeš, stagniraš, ostaješ u mestu i automatski stagniraš. U svakom poslu zapravo tako. Tako je, tako da mislim da mora mnogo više da se komunicira, da se okreće. Mislim da je to negde išto vaspitanje kućnog, da je to vrlo važno u tom odnosu. Verovatno, da. To je plavih zidova soba. A, možda. Sigurno. Informer danas piše Sumnjivo lice u Mixer House-u, predstava Sumnjivo lice Branislava Nušića u režiji Vojislava Arsića, biće izvedena večeras od 21 časa u Mixer House-u. Moje pitanje, da li ideš u Mixer House, koliko često izlaziš u Sava Malu i kako je iskustvo igrati u Mixer House? Ovo su neke dojave bile. Možda sam počela da kašljem. Ne, pa u Mixeru, Mixer je koproducent, to je producent naše predstave Dogvil. I sa Dogvilom je krenula zapravo njihova pozorišna scena. Ceo Mixer House je nekako emotivno sam vezana za njega. Tako da, osim što imaju, stvarno su napravili dobar repertoar, gostuje im Žaba sa Emirom Hadžihafizbegovićem, koja je takva predstava da ti posle možeš da je gledaš još 1000 puta, svaki put će isto da te pogodi, isto ćeš da budeš potrešen. Tako da, to je bukvalno škola glume u jednoj predstavi. Ali Mixer ima super... super organizacije i koncerata i tih večeri, tih dizajn dana, hrana, kako ne, kao hrana i ćevapi iz Novog Pazara, kao dan Novog Pazara, ti kao ideš, kotrljaš se posle toga do kuće. Da, bilo je nedavno film ispitivo neke meksičke hrane. Jeste, ali su bili, dobili su, jeste, sve znam, kao gde može se jede, to znam. A jel? Da. Ko bi rekao? Da. Jel, hvala. Ali imaju stvarno, između ostalog, doveli su neke meni užasno drage bendove, Pete's Chips and Videoclips iz Hrvatske, Vela Havle skroz iz Sarajeva. Tako da stvarno imaju super varijantu a cijela Sava Mala, dok sam još stizala da izlazim, imala sam ja to po bazama. Sad stižem, sad ne stižem. Ako stižem, tako da Sava Mala mi baš odgovara. Radost, ludost mi isto prija mi, jer imaju to petkom, sad ne znam da li se promenilo, kao funk veče. A ja volim tako malo da je muzika... Da možeš i da džusneš. I da se krećeš, ne samo da sediš i pišti. Mada ima i to svojih čari, kao kad više ti nije vidu čakom. Super, sve lepo. Eto, vidite gde možete, znate sad gde možete naći kameru kad nema mnogo snimanja. Imamo listu. Imamo listu, ali češće kod kuće. Dobro.
i u lokalnom kafiću, u Monksu, jer je to bukvalno postao dom. To drže prijatelji, tu su svi, to je nekako kao odeš na kafu samostalno i vidit ćeš nekog. Jel tamo čitaš novine? Jel to najlepše? Da, onako slučajno kad... Tako je, to je, nikog ne zoveš, ne moraš ni s kim da se... Sve ćeš vidjeti ljude, svi su ti tu negde na mesto, sve ovčice se na broju i to je Milina, sad sam izdala tajnu Monksa, dobro. Ali da, tamo čitam novine, mada od novina čitam najviše nedeljnik. Mm-hmm. Tako da čekam nedeljnik da mi izađe i onda se informišem o svemu što je bilo, jer malo mi je previše crno sve postalo. Malo pola ljudi kada otvorim novine ne znam ko su, ne znam šta mi govore, ne razumem, mora da je moje plave glave. I ta količina poziva na linč, ta količina ja ću svoj intelekt da izdignem ako ja nekog drugog sa proštenjem ispljujem, jer to je jedina reč koja odgovara trenutno tom stanju, tako da više volim... Ili ono što prodaje novine, ali dobro, to je već druga tema. Više volim da malo... Hvala ti mnogo, želim ti mnogo uspeha u radu i nadam se da ćemo se vidjeti uskoro opet kad budeš završila recimo neki projekat i imala predstav. Pa meni je toliko ovdje bilo prijatno da i ja bih voljela, redko tu kažem, ali stvarno bih hvala da vas vidim. Sanja, imaš još nešto što bi voljela pitati gošću? Htjela sam da pitam, vezano sa Madlenijanom, Tamara je igrala i u Madlenijanomu i čitali smo neke intervjue u kojima, kako smo saznali, voliš negde ručne radove, voliš negde te stvarčice, gdje se igraš zapravo sa raznim materijalima. Da li je to istinito? Jeste. Šta praviš? Instagram je čudo. Jednom okačeš nešto na Instagram, za ovih će ostati tu. Igram sad, treba počne sezone i u Madlenijanomu i cijela pozorišna. I stvarno ima predivna žena, pored kao šminkjerka, ja nekako uvek sedim u šminkjernici, jer su mi divne žene tu. I nama. I nama također. ima neki poseban šmek to kao... Jeste. Nekako. Ženski kutak. Tu se razmenjuju i mišljenje iskustva. Da, koliko ima i muškaraca, sad se već u Valjevu znaju gde je muzika, gde je klopa, gde je kao dobra atmosfera. Ali da, ima dotična garderobarka Tanja. I sad Tanja je stalno ili hekla, ili štrika, ili kao pravi od onih guma, kao gumica, za one tegle što su pravila deca, pa od toga pravi narukvice, pa pravi životinje, ne znam šta. I ovdje svaki put vidim nešto i reko, aj taman, imam pauzu između scena, daj pokaži mi nešto. Pa tako učimo. Polako, sigurno, ali bit će valjda, jednog dana ću napraviti šal, kao to mi je cilj života. Jednog dana ću napraviti šal. Od gumice. Dobro, strašno. Gorica Popović je vrlo poznata po tome, gumica koja zna svašta svojim rukama da napravi. A i Tanja Bošković ima stvarno... Ima od koga da se uči, da. Da, pa to ovi ljudi koji su mnogo snimali, kao u čekanju moraš nešto da počneš da radiš. Da, ili ta potreba, ono što smo rekli na početku, da se samo nešto novo uči i saznam u vašem glumačkom poslu. Znanje je novac, znanje je moć, učite deca dan i noć. E, da, eto. Kako nam je sublimirala sve o čemu što... Hvala mnogo, hvala Sanja. Hvala. Hvala, puno sreće, vidimo se. Hvala. Hvala se, prelistavanje, ostanite uz nas.